Я само себе не разумею, ладно, записи під... Что? Не. Не. Ти то не право. Ti odmah u načelu znaš koliko je to čovjek dana. Ti znaš sprint i traje dve nedlje, ti znaš koliko je to čovjek dana. Ne, pazi. To je stvar tima. Razumiš? To je sad, evo, znači, odlična su pitanja. Pitanja su fantastična, hvala puno. Problemi koji nastaju u praksi s ovim. Prva stvar, u Scrumu se nigdje ne pominje formalni management. Znači, svaki od ovih timova, Scrum mastera, product ownera, ima nekog svog menadžera, funkcionalnog menadžera. Znači, ako sam ja nadređeni menadžer za IT i očekujem da mi se svakog ponedjeljka pojavi par Scrum mastera koji rade na nekim projektima i da mi izvesti o realizaciji projekta, oni će mi reći, mi smo prošle nedlje spalili 50 poena, ja ću ga izbaciti kroz prozor, ladno. Jer mene baš briga koliko su oni poena spalili, već me zanima koliko smo mi potrošili na tom projektu. Znači, dolazimo do neke druge priče. Dolazimo do priče šta koliko košta, apropo čovjek dana, ali onda imamo priču da nama svaki čovjek ne košta isto. Ja se izvinjam, funkcionalni management ne plaća isto juniora i ne plaća isto arhitektu. Se vratimo na tim gdje su svi jednaki. Da li su u timu svi jednaki? Pa naravno da nisu, čim ih različito plaćamo. Ne, pričamo o plaćanju. Pričamo o plaćanju, naravno. To je odlučivanje šta će se raditi na projektu. Tamo su svi jednaki kad odlučuju kako će se na koji način nešto realizovati. E sad, se vratim na ovu priču sa bombonama. Da, bili su u jednom trenutku i bombone kao termin, kad je Scrum u pitanju za spaljivanje bombona, poena i tako dalje. Scrum Master, da se vratim na sam početak, kako sam krenuo na ovo, a još ću da proširujem tu priču, Scrum Master ima neku ulogu project menadžera zato što on u stvari beleži koliko je poena spaljeno svakog dana. Znači, oni moraju da spaljuju početnu količinu poena i da dođu do nule na samom završetku sprinta. Naravno da te tačke neće biti uvijek na pravoj liniji, idealnoj liniji, već će biti tačka gore, tačka dole, ali u principu bitno da na kraju oni dođu do nule. Scrum Master u tom smislu radi project management. Znači, on upravlja projektom, zašto upravlja projektom? Zato što on ima odgovornost da prekine sprint ako proceni da sprint neće biti završen na vreme. Njegova odgovornost je da prekine sprint, da okupi tim, da zajedno dođu do toga kroz razgovor zašto nisu uspjeli u tom sprintu i da izvesti nadređeni menadžment o tome zašto taj sprint nije uspio. Zato on ima neku funkciju project manager. Zato sam je napisao da on upravlja projektom. Jedini je koji može da prekine sprinta. Tim može da predviži prekid sprinta, ali ne može da ga prekine samo inicijativno. Scrum Master pravi grafikon spaljivanja poena, story poena i vodi račun o tome kako se kreće konkretan sprint i ne samo konkretan sprint, nego i ceo projekat kroz količinu spaljenih poena u svim sprintevima. Scrum Master je u tom kontekstu odgovoran za tu neku vrstu project managementa, mada u Scrumu, ponovit ću se, nigde eksplicitno ne pominje project management i ne postoji project manager rola. Ne postoje project management procesi čak definisani uopšte. Ovo su, izvolite. Probleme koji sprečavaju tim da radi u sprintu, da radi sa istim velocitijem u sprintu. Znači, ako, ja sam pomenuo malo pre, neko nekog zivka, neko želi nekog da izvuče iz tima, nastoje problem, neko je, ono, ne znam, bolestan, emotivno nestabilan, mislim, sveg i svačega ima kad su ljudi u pitanju. Izvolite. Rešava ti se
Ajde ovako, znači, ja još nisam došao do tog tima. Znači, ovako, mi sve vreme pričamo o teoriji, ljudi. Znači, ovo je praksa i to je super. To jeste u stvari poenta cele priče. Ajde da siđem ja na Scrum team. To se odnosi na Scrum team. Imamo 5 do 9 osoba. Ja sam uspevao i sa 12. Ali dobro, 5 do 9 osoba. Odlična je brojka. Šta je 5 do 9 osoba? Mali, srednji, veliki tim, šta je to? To je mali tim. Tim koji ima kratke linije komunikacije. Svi sede ujutro okolo i pričaju, piju čaj i komuniciraju o projektu 15 minuta. Projekat nije dovoljno veliki, to je količina funkcionalnosti koju treba da se uradi je dovoljna za 5 do 9 ljudi, još uvijek je to mala količina funkcionalnosti, da se razumemo. Znači, za dve nedelje, za 5 do 9 ljudi nije to ništa posebno. Znači, oni mogu sve te informacije da razmene za 15 minuta, kratko komuniciraju i tako dalje. U tom smislu, idealan tim. Po granulaciji nekoj. Scrum kaže, svi članovi tima su dedicated na tom projektu. Projektu. Tim se ne menja dok traje projekat. Nijedan član tima ne radi ni na čemu drugome sem na projektu. U toku sprinta, šta je između sprinteva, to je stvar odluke. Između sprinteva bi oni po teoriji trebali da rade na biranju stavki product backloga za sledeći sprint. Znači, fokusirani su na projekat. Da li je to realno? Nema sile da je realno. Znači, kad pričamo o softveru, ja ću vam reći, ja sam svoje vremeno komunicirao i pričao sa ljudima koji su vodili razvojni tim za analizi servise na SQL serveru u Microsoftu, u Redmondu. Mene baš ta priča zanimala, kakva je priča sa podrškom, ljudi? Ok, vi ste dedicate na tome, vi radite na tome, šta se dešava sa podrškom? Da, oni imaju tri linije podrške, znači, ali ono što propadne kroz prvu, završi na drugu, ono što oni ne mogu da reše, mora da završi na razvojnom timu. Šta se onda dešava? Sve se prekida. Znači, mora da se razreši problem koji je propao kroz linije podrške od OSKO. Klijent je onaj kome morate da odgovorite i da rešite problem u što kraćem mogućem roku. Da li to znači prekid sprinta? Ko odlučuje o prekidu sprinta? Scrum Master. Ako on proceni da neće završiti sprint, prekida sprint. Njegova odgovornost je da prekine sprint. Pazite, imate, ne samo product owneru, da, product owneru prvo i na određenom managementu, ali kako ćeš objasniti klijentu? Kako ćeš objasniti klijentu koji za dve nedelje očekuje da vidi ponovo na prezentaciji sledeću funkcionalnost koja mu je obećana? Znači, nastaje gomila problema. Ovo priča, da, izvolite. Ne samo to, on sa klijentom čak dogovara tu priču, ali da, naravno, ako on misli da je to reprezentativno za klijenta, naravno će on tražiti da to prvo pokaže klijentu. Ako on u razgovoru sa klijentom shvatio da je to klijentu najbitnija stvar, naravno će tražiti da to bude prioritet. Tako da on, ako ste, apsolutno, ako on rekao klijentu, e, sledeće nedelje dobijate to i to, a vi to ne isporučite, on je u mnogo groznom problemu. Znači, mi imamo sad tu dve priče. S jedne strane imate product ownera, koji ima tu rolu analitičara, komunikacije sa klijentom i tako dalje. Ajde se vratimo na ovu priču koje sve veštine treba da ima, da, komunikacione veštine. Pazite, oni, pored ovo što moraju da znaju proces, da poznaju proces do nekog, da bi uopšte mogli da definišu, da urade analizu i definišu što ono što treba se uradi za klijenta, da definišu timu, da bi tim razumeo, pošto tim i klijent nikad ne pričaju istim jezikom. Znači, priča klijent direktno komunicira sa timom. To jeste rašireno, nažalost, na našim prostorima, zato što naši
developeri, od naših developera pravimo analitičare, biznis analitičare, ljude koji apsolutno poznaju proces. Imate, ja sam radio u nekim firmama gde developeri su supervisori biznisu za sve ono što može da uradi, zato što su oni dugo u tome, znaju sve detalje, tako da što je, mislim, totalno ono, nebuloza. Pogotovo što tog čoveka plaćate za nešto sasvim treće. Ali, znači, product owner je osoba koju morate da pošaljete na kurseve neke. Kako se upravlja sastankom, kako se upravlja konfliktom, kako se vodi telefonski razgovor, kako se piše mail. To su stvari koje, nažalost, ne možemo sami da izmislimo. To su stvari koje se uče na kursevima, kroz neku edukaciju, zato što se do toga došlo nekom praksom, gomila ljudi je radila na tome da bi sve to bilo napravljeno ko što treba. Ti ljudi moraju da budu edukovani i da imaju razne veštine. Ne može svako da komunicira sa klijentom i da sve vreme se smeška. Znači, ti ljudi moraju da budu napravljeni od dobrog materijala. Znači, kvalitetnog materijala za tu namenu. To se podrazumeva. Ajde ovako čisto. Šta mislite, koja je najraširenija metodologija na našim prostorima? Za upravljanje timovima, projektima, da. Molim? Metodologija. Najraširenija metodologija, ja mislim da tako treba. Ta metodologija je gore od metodologije probe i greške, zato što metodologija probe i greške podrazumeva neki ciklus učenja na osnovu koga vi sledeći put ne pravite isto grešku. Ova metodologija, ja mislim da tako treba, podrazumeva apsolutno resetovanje i apsolutnu glupost na početku svake odluke, onako. Tako da, nažalost, naši projekti zavise od odluka nekih ljudi koji nemaju blagog pojma šta rade i ne znaju o čemu uopšte pričaju u većini slučajeva. Ali to je na kraju krajeva naša realnost i šta je tu, mislim, borimo se sa tim. Sastav članova tima možda se menja između sprintava. Ako postoji potreba, ova rečenica Nenade nije u skladu sa definicijom Scruma. Ovo što sam ja ovde napisao je neka priča koju sam ja pokušao da koliko god mogu približim nečemu što je podnošljivo, a da ne bude onako, a da ipak bude u skladu sa nekom definicijom kad je Scrum u pitanju. U timu nema rola kao što su programer, dizajner, tester, arhitekt, svi rade sve i svi su isti. Ja sam malo prepitao, dao sam onaj primjer sa alkoholičarima koji se leče, ako nema tim lidera, šta će se desiti? Da li junior možda definiše arhitekturu sistema, proizvoda, šta god? Može, ali ko je odgovoran za tu priču? Znači, tim mora da ima tim lidera. Kako se dolazi do njega? Pa neko ima autoritet među tim ljudima u svakom slučaju, neko ko je tu arhitekta, zna se, brate, da on arhitekta i svi ostali juniori će samo da klimaju glavom na sve što on kaže i koje on prihvati na kraju krajeva. On sa Scrum Masterom, odgovoran je pred Scrum Masterom, prećutna priča, to je praksa. Teorija kaže nešto drugo, svi su isti. Nije definisano ko testira priču, nije definisano na koji način se obezbeđuje kvalitet proizvoda u Scrumu. Znači, očekuje se da proizvod bude kompletno bez bugova, i očekuje se da proizvod bude idealan, na kraju svakog sprinta. Kad kažem proizvod, kraj svakog sprinta je, izlaz iz sprinta je proizvod sa zaokruženim funkcionalnostima koje možete staviti na produkciju. Da, izvoli. Ono što mene najviše smeta ovog skrantimo je da su oni zapravo ljudi koji se obožavaju. Svi su složni, samo odgovorni ovo. Ja se sa svojom ženom znam, sad čutim sa njom već skupa, ali principijelno, ljudi, ti ćeš dobiti tim kakav imaš. Nemaš ti developera 750, pa vidiš taj. Imaš šta imaš, imaš standardna metodologija, govore da se ljudi međusobno, jednostavno, neki ljudi ne mogu surađivati, a nemaš druge ljudi. I onda imaš problem, jer ovdje je stvarno teoretski da se ljudi obožavaju, da ljudi rade zajedno, da se međusobno obožavaju, u praksi znamo da to nije uvijek tako. Zato najčešće nije. Imaš ljudi koji svaki čovjek ima svoj nekakav ego, neko veći, neko manji. Tako da ta priča... Dobro, kad je vrijeme za sastanak?
Svaki dan u isto vreme? Svaki dan u isto vreme, ujutro. Ujutro. Aha. Ovaj... Tim mora da bude svakog dana u istom periodu, istu dužinu, ovaj, to je isti, u istom vremenskom periodu, 8 sati, ako ćemo već da pričamo o tome na poslu, i da bude ono funkcionalno u tom periodu, odmah, znači prva jutrenji čaj, kapica i tako dalje, je priča za sastanak. Da li imamo razmažene developere? Da, naravno. Da li treba spustiti na svoju meru? Da, naravno da ih treba spustiti. Znači, imate vi drugu priču. Ja sam imao sam situaciju gde sam došao na poziciju šefa razvoja u timu gde je bilo 25 in-house zaposlenih, znači u tom poslovnom sistemu, i još 30-ak je outsourcovano s tim što su fizički bili tu odmah u jednoj zgradi pored te zgrade gde je bio i ovaj razvojni tim koji je stalno zaposlen. Gde sam ja naravno morao odmah da odvojim neke ljude koji će da, ono, ajde da kažem, na neki način definišu tim outsourcerima šta će da rade, na koji će način da rade, stavio sam ih u poziciju arhitekta i tako dalje. Ajde, sve to nije problem, ali sam imao nasleđenu priču da su ti developeri, ok, oni su neka treća linija podrške, ali su zbog podrške, neko je nekad procenio da bi bilo dobro da oni rade u dve smene, da bi posle podne bio neki developer tu za eventualnu podršku u drugoj liniji podrške. Što znači da ja nisam imao razvojni tim u isto vreme, 8 sati, na istom mestu. Svakog dana je dvoje, troje ljudi iz onih koji su stalno zaposleni bio, dolazi posle podne, posle 12, posle 2, znači vi ne možete da imate tim koji stalno radi na nečemu, ne možete da računate na te ljude svakog dana da će biti tu u tom timu. Da, naravno, sam morao to da ukinem. Mislim, da, imao sam ono, ubeđivanja, čuda, ovo, ono, prođe prošlo mjesec dana, ali sam na kraju to morao da ukinem. Tako da i ovo, developeri koji ne dolaze na vreme na posao, evo ja sam sinoć radio do 1 sati i tako dalje, pa sam dremio ili dremeću do 12, ne može bre. Ama ne može, idi kući pa dremaj, mislim, to je druga priča. To je stvar stava. Da li su zamenjivi? Da, jesu. Tako je zamenjiv. Koliko vremena samo treba da se zameni, koliko će to koštati, to je druga priča, ali svako je zamenio. Još ćemo da pričamo o tome. Pauza. Ajde, pauza na temu. Ok. Da, izvolite. Ajde da se još malo zadržim samo na ovom slajdu, pošto imam utisak da nisam do kraja ispričao neke stvari, da nismo raščivijali do kraja neke stvari. Bolna priča sa story pointima ili bombonicama, kako ih zvali. Zašto story point? I to će možda kad pričamo kasnije o dokumentaciji u Scrumu pomenuti, ali sama terminologija i način definisanja dokumentacije je takav da na kraju u sprint backlogu u stvari vi imate neke priče, način na koji se nešto radi. Još ćemo da pričamo o tome, zato to su story neki, zato su story pointi ili bombonice, kako god ih zvali, ali je problem u tome što oni na pokrivu na stolu koji sam ja malo pre pomenuo kažu da ta stavka product backloga će da vredi 80 poena, ali dolazimo do priče šta su ti poeni i dolazimo do priče, drugo pitanje koje se postavlja je da li svaku timu može da za dve nedelje spali isti broj poena. Znači, problematika uopšte nije jednostavna. Vi imate nekog juniora koji može da realizuje 20 poena, 30 u toku meseca, neki 50, nebitno. I imate nekog seniora koji možda realizuje, ne znam, 80-90 i uz to mora da hendluje nekog juniora. Jer tu priču ne možete da zaobiđete. Znači, u timu koji nije poravnat, to je idealan tim, ne možete da imate ni u jednom projektu poravnat tim da su svi idealni, da su svi jednaki, sa znanjem, sa sposobnostima, sa performansama. Znači da morate da vodite računa i o tim nekim zahtevima koje moraju da ispune ti ljudi
proveravanje onoga ko je neko drugi nešto radio, to su u IT-u zove code review, u građevinarstvu se verovatno zove wall review, neko proverava zidove i meri i tako dalje i tako dalje. Ali poenta je u tome da prvo morate da uvedete nešto što je težinski koeficijent, da bi uopšte mogli da kvantifikujete vaše ono što će biti urađeno, da kvantifikujete stavke product backloga i sprint backloga koje nastaju na osnovu stavki product backloga. Znači, rekli smo, jedna ona stavka iz nje mogu da nastavu 50 stavki sprint backloga koji imaju neke težinske koeficijente. Shodno tome, na početku sprinta svako iz tog sprint backloga koji se napravi na papiru ima neke svoje težinske koeficijente, procenjene su te stavke zahvata onoliko koliko može da realizuje u sljedećih par nedelja. To znači da već na tom nivou oni nisu jednaki. Ne mogu svi da realizuju isti broj poena. Tim mora da vodi računa i o proveri onoga što je uređeno. Znači testiranju, code review, tako dalje. Unapređenju celog procesa, edukaciji tih juniora. Priča uopšte nije jednostavna sa poenima. U većini slučajeva, u 90% slučajeva se još uvek, čak i kad je Scrum u pitanju, gde se radi sa nekom modifikacijom Scruma, project management još uvek se sve to računa u čovek satima. Ali, čovek sati konkretne osobe. Da bi mogli da se izračuna na osnovu toga koliko je plaćena ta osoba, koliko su stvari bili troškovi projekta. Razumete? Znači, na taj način se dolazi opet do nekog novca, da bi se mogli troškovi postaviti i izmeriti u skladu sa onim što je zarađeno, da bi se dobio neki ROI. Pričat ćemo još o tome. Ili okej ova priča, smo to razjasnili oko ove priče sa story pointima, na koji način to funkcioniš i na koji način tim radi. Kažem, opet još ćemo kroz sad ostale ove stavke, ovo upređivanje, da pričamo svemu tome o timu, zato što se sve na kraju krajeva bazira na nekom timu. Ovo je teorija, ponovo Ken Schwaber, 2007. Da bi se optimizovala produktivnost razvojnog tima, članove Scrum tima treba birati na osnovu tri kriterijuma. Ljudi koji su uspešno radili ranije, ljudi koji razumeju proizvod i poslovni domen, ili poslovni domen, ljudi koji znaju kako da koriste izabrane tehnologije. Idealan tim. Kako sastaviti idealan tim? Idealan tim ne postoji. Ovdje je zaboravljeno da ima isti nivo znanja. Ta stavka još nedostaje samo u svemu ovom. Ajde da polako pređemo na MSF, čisto da možemo da upoređujemo. Program management rola u sebi sadrži project management rolu i arhitektu. Još ćemo da vidimo dalje kako su, mislim, šta sve rade te role. Pričamo ne o pojedincima, već baš o rolama, o grupama ljudi. Development rola koja radi razvoj, program manager rola definiše arhitekturu i zajedno sa timom definiše funkcionalnu specifikaciju i šta treba na koji način da bude uređeno, kakve funkcionalnosti treba budu na kraju krajeva. Tim to razvija, test rola testira. U Scrumu smo vidjeli da takva rola ne postoji. Ponovit ću, tamo se očekuje da tim sam radi testiranje, onaj ko razvija, on i testira i toga nema. Test rola ovdje podrazumeva, znači, ljude koji su izdvojeni da na konkretnom projektu rade testiranje. ISO standard ima i čak jedan standard je kompletan ovako kad je testiranje u pitanju i definisani su načini na koji se definisan je ceo proces testiranja, gdje vi prvo morate definišete metriku testiranja, da definišete način na koji nešto testirate, definišete alate i da definišete na koji ćete način da vratite nazad developmentu meru. Šta je, koliko ne odgovara, gdje ne odgovara, zbog čega ne odgovara, šta u skladu nije sa čim i tako dalje. Znači, testiranje nije samo ono da neko prođe kroz tu priču i da iskliće po nekim tasterima, već mora se zna
Na koji način se to radi, što znači da najmanje moraju da postoje test case-ovi koji moraju da budu ispoštovani i da imamo u najjednostavnijem slučaju true false varijantu. Prošao je case, nije prošao case. Šta je ideja test case-ova koji su ovdje napravljeni? Da, naravno, developeri ovdje rade samo testiranje. Znači, niko ovdje nije isključio samo testiranje svakog developera. Test case-ovi su podrazumevani zato što se oni daju i klijentima koji, od kojih se također očekuje da na neki način zajedno sa product managerom koji je ovdje u stvari zastupnik klijenta u MSF-u, zajedno sa product managerom definišu kroz analizu te zahtjeve, definišu kad se dođe do postavljanja, definišu neke možda svoje čak test case-ove za UAT. Ovdje se UAT podrazumeva pre postavljanja na produkciju. Release management je rola koja vodi računa o tome da kao u Scrumu, posle svake iteracije nešto bude negde postavljeno. Znači, on vodi računa gdje će, šta će, na koji način biti postavljeno, sa kojim funkcionalnostima, kojim securityjem i tako dalje. Tu su čak i oni nefunkcionalni zahtjevi u svemu tome podrazumevani kad se govori o tome na kom računaru, koja je hardverska struktura, jačina računara, memorija, količina i tako dalje. Procesorska jačina, zatim na kom operativnom sistemu, koja baza podataka, kakva security struktura i tako dalje. User experience rola je rola koja piše uputstva i vodi računa o tome, piše uputstva i radi edukaciju klijenta da koristi konkretnu aplikaciju, konkretan sistem, da možda koristi konkretan proizvod. Znači, to je rola koja nam uz mikser da uputstvo, da nam način korištenja, koja napravi neki video, stavi na YouTube i tako dalje. I između svih tih rola ide neka priča sa konstantnom komunikacijom. Zašto sve vrijeme pominjem i govorim rola, ne pojedinci, ne ovo je sve zajedno tim? Zato što u MSF-u je moguće mešanje nekih rola na različitim projektima. Znači, postoji matrica definisana u kojoj roli developer može da učestvuje na drugom projektu, u kojoj roli project manager može da učestvuje na drugom projektu i tako dalje. Znači, nema preklapanja rola i tih nekih odgovornosti, ali da, naravno da mogu da učestvuju u više različitih projekata. Pričamo o rolama, pojedincima koji pripadaju određenim rolama. Jesam. Ovo su koncepti MSF-a. Tim je sastavljen od jednakih. Fokus je na klijentu. Proizvod je stalno na umu. Cilj je proizvod sa nula defekata. Spremnost da se stalno uči. Potvrđeno u praksi korištenje malih interdisciplinarnih timova. Nisu svi jednaki u timu. Database developer nije isto što i C# developer, ajde u ovom svetu. Onaj ko postavlja pločice nije isto što i zidar ili vodoinstalater, znači ne mogu da budu svi isti. Omogućavanje timovima da rade zajedno na jednom mestu, ovo jeste priča isto kao u Scrumu, mislim sve ovo kao u Scrumu, ako pogledate celu priču kompletno. Ovo je jedan na jedan. Ali priča, ako što sam vam pomenuo malo pre, da svi moraju da budu na istom mestu, sve više postaje problematično, zato što mnogi timovi su sad već čak na različitim kontinentima, različitim zemljama, različitim gradovima, što postaje sasvim normalno s obzirom na to da već postoje tehnologije koje omogućavaju takav timski rad i da taj tim bude produktivan. Napraviti dizajnersko rješenje kroz učešće celog tima. Znači, ovo je jedan na jedan sa Scrumom. Ovo je nastalo 1993. A ono što sam do malo prepominjao je definisao Ken Schwaber 2007. Znači, da ne bude zabune. Ništa novo. Da li su prepisali? Ja ništa ne mogu da kažem. Da li takve stavke postoje u drugim metodologima? Da, naravno da postoje. Kako se organizuje mali tim? Jedna osoba može da bude user experience rola, product manager i test. Apropo rola, on je pričao malo prije. Znači, jedna osoba ne mora da bude pripadnik samo jedne role. Program manager može da bude release manager.
on određuje arhitekturu, on radi project management, on definiše šta će biti sa realizom i kad će biti poslije. Vrlo logično. Development jedna osoba, recimo. Veliki timovi. Ovo je, čemu je sad, gdje nastaju problemi kod organizovanja, ovaj project managementa projekata, organizovanje i upravljanje timovima. Mali timovi imaju tendenciju da se samoorganizuju. Znači, 5 do 9 ljudi kad sedi zajedno, pije čaj ujutro, oni će sami dogovoriti šta će na koji način tog dana ko uraditi. E, ja to ne znam, ali ti znaš, ajde molim te ti to preuzmi, ja ću da uzmem i tako dalje i tako dalje. Sve to funkcioniše dok oni sede za malim stolom. Kakve linije komunikacije su u pitanju? Kad imate veliki tim, imate mnogo ljudi, to ste da imate, sama brojka kaže više od 9 ljudi, ja kažem, ajde, do 12 sam radio sa Scrumom, ali sve preko toga, vi već imate problem zato što oni ne komuniciraju zajedno. Više ne rade u istom sprintu, znači nisu na jednom projektu, to jest jesu na jednom projektu svi zajedno, ali sprintevi su im različiti, cjeline na kojima rade su različite. Svako iz svakog tima ne zna šta radi onaj drugi tim. Znači, vi nemate kompletnu informisanost tima kod velikih timova. Dalja priča. Mi smo ovdje imali sad situaciju do malo pri u Scrumu. Da, mali tim ima product ownera, kreće se sa nekom analizom, postoji product backlog, product owner uradi ovaj prioritizaciju cele te priče, ovi zajedno sa njim sad uzimaju iz product backloga, prave stavke sprint backloga i rade razvoj. Sve vrijeme imaju u glavi ceo projekat, imaju celu viziju, kompletnu. U većini slučajeva na velikim projektima ne zna svaki developer šta taj projekat treba, kako da izgleda, šta sve ima i šta će da ima i ne zna celu sliku i ne vidi, znači i ne zanima ga na kraju krajeva da big picture, cela ta priča zanima samo neko ko je glavni project manager klijenta i nekog menadžera funkcionalnog. Znači, dugačke su linije komunikacije, ma koliko se trudili da ih vi stalno informišete, da stavljate, ne znam, velike displeje, monitore na kojima im stalno puštate slajdove sa tim i tako i dalje i tako dalje, ne ide to baš tako sa većim brojem ljudi. Izvinjavam se. Cash Faber, 2007. također, organizovanje velikih timova, Scrum timova. Imamo tipično stablo, glavni Scrum tim, koji radi integraciju, na više grananja, svi oni odgovore nadređenom Scrum timu, do zadnjeg nivoa gdje se u stvari radi razvoj. Obratite pažnju, ovdje, na ovim višim nivoima, može da postoji razvoj. Oni mogu da radi integraciju onoga što su napravili ovi odozdo. Oni će znati malo širu sliku. Ali, uopšte ne mora znači da će neko od ovih viših nivoa imati svoj razvoj. Znači da će opet imati samo product ownera i Scrum mastera. Mada to nigdje eksplicitno ne piše. Ovo je moj zaključak. Znači ovo što sam vam sad rekao je moj zaključak. Tako je logično da organizujete veliki tim. Ali, ovo nije ništa novo. Ajmo dalje. Postoji druga varijacija na ovu temu. Nešto što se zove, kad je Scrum u pitanju, nešto što se zove Scrum of Scrums tim, gdje se ne podrazumeva vertikalna hijerarhija. Podrazumeva se da svaki od ovih timova dole na dnu bira nekog svog predstavnika koji će biti član nekog nadređenog tima koji će u stvari da radi integraciju. I sve tako do vrha. Znači sad očekuje se da oni koji po definiciji ne znaju big picture, ne vide celu sliku, biraju svog predstavnika demokratski u neko nadređeno telo koje sad treba da sagleda veću sliku, jer se oni međusobno dogovaraju oko toga kako će se realizovati projekat. Ovdje sve pričamo o realizaciji projekta. U ovoj priči ima smisla da neko iznad snosi odgovornost za arhitekturu. Znači imate nadređeni tim koji snosi odgovornost za arhitekturu, definiše arhitekturu timovima koji su ispod arhitekturu i tehnologije. U ovom slučaju, gdje sve
gde sve kreće, izvinjam se, od timova na donjem nivou, očekuje se da oni predlažu arhitekturu za sliku koju ne vide. Ja ne znam da je igde u svetu bilo koji veći projekat realizovan po ovom modelu. Po ovom prethodnom da, ali po ovom ne. Ja ne znam, što ne znači da neko neće napisati da jeste. Iskreno, ovo je čisto subjektivno. Meni je nemoguće ovako organizovati projekat. Ja jesam učestvovao na većim projektima, nemoguće je ovako organizovati projekat. Znači, ona priča sa demokratijom odozdo sad, sa arhitekturama i tako dalje, prema više. Oni ne znaju celu sliku, ali će predložiti arhitekturu za celu sliku, to je super. Ali ne radi s moje tačke gledište. Tako da, kad je Scrum u pitanju, ova prethodna priča sa Kenom Schwaberom, da. To pije vodu i to je proveren metod, to nije ništa na kraju krajeva novo. Nije ništa novo zato što ista je priča, malo drugačije slika, ali ista priča ovaj kad je MSF u pitanju, znači organizovanje velikih timova, gde imate definisano čak eksplicitno svaki tim ne mora da ima sve role. Zadnja rola, ona, to je lead team, na vrhu ima samo release management priču gde se radi kompletna integracija svega što je ono urađeno i postavlja se na produkciju, radi se neki build i tako dalje i tako dalje. Samo je drugačija slika, ali u principu se svodi na istu onu priču sa ovom hijerarhijom, nekom upravljanja, organizovanja velikih timova i upravljanje ovaj project managementu tih velikih timova. Ima neku primetbu? Da, izvoli. Ne, ovako, ajde da se vratimo ovde. Znači da se vratimo baš na Scrum priču. U ovom slučaju, svaki tim je za sebe. Ali oni na sastancima timova čak po potrebi, ne mora da samo Scrum masteri imaju sastanke međusobno, dogovaraju šta će biti uređeno. Znači, svaki od tih timova može da komunicira sa određenim podređenim timovima na sastancima gde će im objasniti šta, kako se, na koji način radi i kako će se organizovati. Onda Scrum Master i sam tim prave svoje sprint backlogove na osnovu toga i rade realizaciju. Znači, ovi ovde nisu članovi ovog tima. Oni komuniciraju na sastancima, naravno, da bi razmenili dokumentaciju, da bi razmenili mišljenje, da bi razmenili neke iskustva, da bi sagledali, da bi neko objasnio gde treba da dođu, zato što recimo, šta znam, ja mnogo bolje objašnjavam kad pričam, a čak i tad preskače, svako preskače neke stvari koje se njemu podrazumevaju, ali je mnogo gora situacija kad pišem. Znači, kad pišem, verovatno je broj rečenica, 15% od onoga što bi inače rekao ljudima kad pričam oči u oči. Bilo preko Skype-a, bilo preko čega nekog druga. Tako da, komunikacija, čak pazite ovako, na projektima i sam MSF ima tu priču, a mada ovde nije eksplicitno nigde u Scrumu definisano, mnoge stvari nisu eksplicitno definisane, ali se podrazumevaju, način komunikacije u timu se definiše na početku projekta. Znači, gde kažete, u MSF-u je tako, znači vi kažete, da, mi ćemo komunicirati mailom, telefonom, sastancima svakog tog i tog dana u trajanju od toliko i toliko, tu i tu. Izlaz mora da postoji zapisnik sa sastanka, zaključci i tako dalje i tako dalje. Znači, da li će biti na mailu, na čemu će biti, ali se sve to definiše unapred način komuniciranja u timu. Jer sve što se podrazumeva obično dovodi do anarhije i do haotičnosti u timu. Morate da, kao project manager, da im kažete na koji ćete način komunicirati, šta očekujete od njih, u kojoj formi. Inače imate problem. Ako krenete sa time da vam svako pošalje na neki način šta je uradio prethodnog dana, vi ste u velikom problemu. Čitaćete nešto što na kraju nećete moći da spojite, vi ćete utrošiti gomilu vremena da spojite da bi mogli da nekom iznad objasnite šta je u stvari uređeno. Znači morate da definišete formu i komunikacije i informacija, na koji način vas izveštavaju, koje tehnologije koriste za izveštavanje, gde se sve to nalazi, sve to morate unapred da definišete timu da bi imali organizovani tim. Znači, te stvari se nigde ne pominju u Scrumu eksplicitno, ali je nešto što kao iskusni project manageri morate da znate da bi sebi olakšali posao. Odgovor na pitanje, ne, ovi nisu članovi tima iznad. Ova slika je bila priča gde oni biraju demokratski predstavnika za nadređeni tim i prenose svom timu ono što se dogovore u nadređenom timu. Znači,
u vreme sprinta kad neko treba da bude u, u priči da razvija, kao developer će ići na sastanke da priča o nečemu što ide kasnije i tako dalje, tako možda, ako naravno za, za te sprinteve on zahvati manju količinu ovaj, nečega što treba da spali. Ali kažem opet, ta priča od ozdo naviše, jednostavno, ja je nisam vidio u praksi nigde. Možemo dalje? Izvoli. Koliko ima produktnih modova? To je pitanje. Znači, ovde, ovde postoji više product backlogova. To jest, postoji jedan glavni, naravno, koji se, sa, kim, sa kojim se komunicira sa klijentom. Ali oni, prioritizacija, znači prioritizacija se radi na, na najvišem ovaj nivou. Ima jedno pitanje, ako mogu se. Da, izvoli. Na najvišem nivou imaš product backlog sa 100 stvari. Dobro. U redu. Ovi će raditi 5 od njih, ovi 7, ovi 15. Tako je. Ko bira koji 5 će raditi ovi, koji 7 ovi, jer pazi, oni mogu, ako idu po prioritetu, ovi mogu raditi na način da ona ne mogu to integrirati. Jer prioritet ne mora biti nužno logički zaključak. Ajmo reći ovako. Ovi će raditi krov, ovi će raditi temelje, ovi garažu. Tako je. Evo čemu se radi. Evo čemu se radi. Prva stvar... Ne, pazi, ovako. Prvo, pričamo o prioritizaciji zahteva. Ne možeš da, da ne može prioritet da ti ima krov u odnosu na temelje. Prvo ta priča. To znači da će propasti najniže samo one stavke backloga koje su po, po prioritetu najviše. Podelit će sve stavke tako da možeš da imaš paralelizam. Ideja jeste u tome da imaš više paralelnih timova koji u roku od dve nedelje nešto realizuju. Znači ti ćeš izabrati stavke backloga koje će biti realizovane sa tom s tim brojem timova u tom vremenskom periodu. One stavke koje ne možeš da realizuješ ili ne možeš paralelno da ih realizuješ, ti ćeš možda imati neke aktivnosti koje paralelno možeš da radiš, ovaj da radiš pripremu, ne znam, za ovo, za ono, da, da praviš, ne znam, konstrukcije neke koje će ići na krov ili na, na ploču, ovaj, na svakom nivou, šta god, ali ćeš te aktivnosti samo koje možeš da paralelizuješ, one će imati isti prioritet kao, kao ove ovde. I na osnovu toga ćeš spustiti naniže samo stavke product backloga koje, koje možeš da, za koje znaš da će moći da budu spaljene u sledećem vremenskom periodu od dve nedelje, recimo. Da li ovi Scrum Masteri od svakog tima imaju uvid u cijeli backlog? Od svakog tima? Ne moraju da imaju. Ne moraju da imaju. Oni mogu da dobiju samo stavke. Pazi, ovde se sad radi o sledećem. Pitanje je odlično. Znači, ovde već nemaš ti pravu demokratiju. Ovde imaš, pošto već imaš ovakvo stablo, tu nema demokratije. Tu dobijaš da radiš ono što ti bude spušteno. Što znači da Scrum Masteri u tom kontekstu... nije, nije Scrum Masteri. Čak je... ovaj, Scrum Master nije odgovoran za to. Pravo pitanje je ko bira stavke iz product backloga za podređene timove? To je pitanje. Tu više nemaš demokratiju. Znači, dolazimo do priče da ovde mora postoje u ovim timovima ljudi koji su arhitekte. Jel' tako? Ti ljudi će moći da urade procenu u poenima onoga što treba da se uradi, da bi ošte mogli bilo šta da spuste prema timovima. S kim treba da komuniciraju? Pa treba da komuniciraju sa nekim iz timova. S kim će da komuniciraju iz timova? Sa celim timom ili možda sa nekom osobom koja je delegirana od strane tima, što, to jest neko koji ima znanje arhitekta od ozgo da bi mogo da prihvati celu tu priču od ozgo i da podali sve to. Znači, vrlo je problematično kao na svakom velikom projektu stalno uposliti konstantno ovaj, svoje ljude, to jest razvrstati celu priču da, da vi imate pravi broj poena koji će biti spaljen u sledećem vremenskom periodu od dve nedelje. Znači, project management u takvoj nekoj priči je skroz druga stvar, izuzetno kompleksna stvar, izuzetno komplikovana stvar u odnosu na priču koju smo imali od malo pre gde imate jedan tim koji konstantno nešto radi na nekom projektu i to realizuje. Da li možete ovde tu priču da tako realizujete? Ja sam odmah na početku rekao, na kraju su dole developeri. Ovde nema developera. Mogu da budu integratori neki koji će da spajaju neke stvari u ovoj celoj toj priči, ali su u principu ovde ljudi arhitekte. Ovde nema juniora gore iznad. Nerealno je da ih bude. Znači ovo što sam sad ja rekao je stvar prakse. Ovo ne piše nigde u teoriji Scruma. Ok? Ja sam odgovorio Nenadu. Kako to radi praksa? Pazi,
A ne, ali pazi, u praksi, to ona priča, bez obzira na metodologiju, u praksi su ti veliki projekti veliki problem. Znači, prva i osnovna stvar je, znači, najveći problem je kako da ti svi budu stalno uposleni. Prvo, ti nemaš sve ljude koji su poravnati po kvalitetu, po načinu, znači, već imaš priču da kad formiraš timove prema konkretnom projektu, moraš tako da ih formiraš. Znači, moraš da razmišljaš proaktivno, što znači da već moraš da znaš kako rade tvoji ljudi, koji ćeš tim da napraviš, što znači da više nemaš, to jest, moraš da napraviš timove tako da znaš kako ćeš da ih uposliš u sledećem periodu. I kad već tu priču napraviš od početka, onda je kasnije jednostavnije da im podališ broj poena za koje ti znaš da će oni da spave. Ali da, nema demokratije, već se to spušta od ozgo prema tim timovima ispod. Ovi timovi od ozgo ne mogu da raspravljaju o tome ko će da budu u timu, niti šta će da spaljuju u sledećem periodu. Kažem opet, ovo je čisto praksa, ovo nije stvar teorije u Scrumu, to ne piše u Scrumu. Ok? Da, izvolite. What? Ne. U MSF-u da. Ajde vam kažem, izvinjam se što sam upu reč. Znači, ne može bez UOT. Ja sam rekao da koristim modifikaciju Scruma, znači sve vreme potencijalno tome da radim, ono, kad radim u skladu sa Scrum, radim modifikaciju. To jest, dodam one stvari koje mi nedostaju. Ne možete da, pazite, ne možete da očekujete od klijenta da će vam prihvatiti da je nešto uređeno, tako što ćete ga dovesti u svoju salu za sastanke i dati mu na projektoru, evo, ovo radi ovako. Prvo, ajde da krenemo, kad smo već to pokrenuli, mora da bude uređen uvod prema nekim test case-ovima. U Scrumu to ne postoji. Neko mora da im napravi test case-ove na osnovu kojih će nešto da provere. Ako ti test case-ovi nisu dovoljni po njima, oni moraju da ih dorade. Doraće neke svoje stvari. Iz tih test case-ova vi dobijate čekove ili x-eve, onako. Ti, ono sve što je x, je nešto što mora da se vrati i da uđe ponovo u backlog. Znači, tog trenutka kad ste vi postavili nešto njima, završili sa sprintom, odmah pada u vodu ona priča da je to završen proizvod koji ide na produkciju. Što nije prošao uvod? Znači, čak dobijate stavke za backlog, nove stavke za backlog koje su vaše stare stavke, čak ne moraju da budu stare, može da bude priča, e, ovaj taster nam tu ne odgovara, neka bude sa leve strane, ili da, ova kuhinja neka bude na drugom kraju strane. Ali ta priča, oj da, misli, s ovom današnjim gradnjem i to moguće, ali je poent u tome da vi ne možete realno stvarno da isporučite nešto i da kažete da to ide na produkciju. Da, postoji verovatnoća koja je vrlo mala, onako, da bi to ono moglo da ide na produkciju, ali da, what? What? Mora postoji. Ne, pa, ja sam odmah rekao, znači, ovo je teorija, pričat ćemo još, ja sve vreme ubacujem neke stvari svoje iz prakse i kažem da su iz prakse, da bi te dve stvari razdvojili, jer je vrlo nezgodno ako sutra imate neku priču sa nekim i kažete da, tako je u Scrumu definisano. Slušali smo Gorana, to nam je rekao, neću reći šta je definisano u Scrumu, šta nije i šta ja radim. I na kraju ćemo zajedno pokušati da napravimo nešto što mislimo da treba da bude. Znači, nešto što je stvarno realno. Na kraju današnjih dana. To nam je cilj. Ovo imamo neki cilj koji želimo da postignemo danas. Sve ovo vreme se ja trudim da vas nateram da sami sebe pitate šta je realno od svega ovoga što vam pričam. Da li je MSF idealan? Ne, nije idealan. On je ipak framework. I da li sam ikad koristio MSF-a? Nisam ga samo ja koristio. Svuda u svetu MSF izuzetno mnogo korišćen. On je korišćen više od svih drugih metodologija, iterativnih metodologija. Pogotovo na našim prostorima. Malte ne, nema firme koje ga niko, sem, ajde da kažem, one firme koje su radile IBM ili Oracle, koje su ono, bežale od svega što je Microsoft, pa su koristili neke metodologije koje su vrlo slične MSF-u. Ali je sve to u redu. Da li su ih koristile doslovce? Pa možda jedan put, ali sljedeći put im niko neće platiti da je koriste doslovce. Znači, i to su morali da prilagođavaju. Morate da budete plastični, da nađete neki optimum, da realizujete kvalitetno projekat, da ga završite u vremenu koje ste preuzeli ili zaradite, na kraju krajeva sa minimalnim troškovima. Što je i cilj project managementa na kraju krajeva, to je poenta. Dakle, naravno, to podrazumuje da odmah klijent zadovoljen, to je osnovno. Inače, on ne bi platio. Uvat je priča do koje ćemo, ja sam ga, ajde da siđem dole na,
na MSF stavke gdje sam pomenuo uvod. Znači vi morate da imate uvod i u skramu. Klijent mora negdje da vam potpiše da ste mu nešto realizovali. Ako ne potpiše, vi ste u problemu. Vi nemate, to bukvalno potpiše. Znači neko mora da potpisom verifikuje da je uradio taj test, a ne samo da je isčekirao onaj vaš Excel, Word, šta god, sajt neki, već mora da verifikuje da on to stvarno uradio zato što onda odgovornost preuzima on. Znači kad to legne na produkciju i ako se klijent pojavi sa pričom ovo ne radi ko što treba, da ok, to ćemo vam promeniti ako je bug, ali ako je do vas, onda ćete morati da platite tu priču. Razumete? Znači i tad čak mora da se razdvoje bugovi. Mogu, da li mogu da se provuku bugovi na produkciju? O, da, mogu. I pored uote i pored test tim i pored svega ostalog, da, može da se provuče bug na produkciju. Znači, neočekivano je, nije za očekivati da sve bude 100% idealno, ne uvek. Mislim, može da bude vrlo približno, ali ne uvek. Ok? Vi vidite čak ovdje da po funkcionalnostima kako su podeljeni ovi timovi. Ko šta radi i tako dalje. Ovdje je slika malo bolje onako. MSF i Scrum Project Management. Ajde ovako, nije samo Ken Schwaber onaj ko piše o Scrumu. Znači, nije samo ono što sam na početku pomenuo, nije samo jedna osoba u svemu tome, ima ih mnogo više nego osoba koja stoji iza MSF-a. Ima tu gomila knjiga, gomila blogova, gomila svega i svačega. Ima gomila pametnih stvari, ima i gomila vrlo problematičnih stvari. Ovo je jedna slika iz knjige od 2011. godine gdje, ne znam, kod vas se to vjerojatno ne vidi, ovdje piše release management, ovdje piše, pitaj Bog što piše, kad bi znao na pamet, sad ću vam reći samo sekund. Okay, ne vidim baš nija šta piše ovdje. Ovdje je, nije product, znači project management se ovdje definitivno ne pominje. Ali, obratite pažnju, agilni tim, developeri i testeri, nefunkcionalni zahtjevi, naravno sa dokumentacijom, story ime itd. Čemu je poenta? Poenta je da hteli ne hteli, čim imate ovakvu razgranatu strukturu, vi morate da imate negde project menadžera. U ovoj knjizi se čak konkretno u samom tekstu pominje postojanje project managementa. U smislu portfolija. Scrum autori se trude, pošto su natrčali na sve ove probleme koje mi sad sagledavamo, se trude da nekako sve to zalepe, prikrpe sa strane, a da ipak ne odstupe od onoga što su rekli. Tako da vi definitivno nećete naći ovdje nigde, retko, onako, našao sam čak i takve stvari, rolu project managementa, ali čak i kad se pominje se kao funkcionalni project management na portfoliju. Kako se obično organizuje project management? Imate project menadžere koji vode račun o portfoliju. I imate oni koji bi trebali da rade neki pipe, ili tako? Ajde pitanje, koliko vas radi task management svojih timova? Ko vam radi task management timova? Svema ovo dvoje, troje što su podigli ruke, molim? Šta su oni? Oni su podređeni. Tako odgovaraju project menadžeru. Odgovaraju project menadžeru. Kako se zovu? Kako ih zovete? Team lideri. Šta oni rade? Šta im je posao? Jel oni rade razvoj neki, rade nešto tako? Radi razvoj i dodjeljuju. E, da. Oni su u vojte organizacije, oni su doslovno vojte.
Što ih niste nazvali arhitekti ko, onako ko se... Šta je, još ćemo doći do toga, da, mislim, izvinjam se, da, postoje različiti nazivi, baš tako, znači, postoje različiti nazivi, ovi što su, da, tako, tim lideri, na neki način upravljaju timom i tako dalje. Zašto? Zato što project manageri beže od te priče. Zašto beže od te priče? Gde je osnovni problem ovaj project management, ajde sad ovo malo regresivo, odnosno na, mislim, sa strane malo idemo. IT project managementa konkretno. Taj što su odvojili od developera. Kako su odvojili od developera? Tako što obično obuku odela i ne rade sa njima task management. Kako bilo koji project manager može da isprati šta mu rade ljudi, koliko realno troše vremena i koliko mogu da neke stvari urade ako ne radi task management? Kako neko možda radi project managementa da ne zna koji ljudi mogu da mu, ne znam, tog dana prenesu 5 tona zemlja lupama, a drugi mogu da prenesu 300 kg. Znači, vi nemate project managementa. Vaš? Nije da project manager ne zna i ne dodijelje zadatke, ali oni konkretni, ako radimo po nekom agilnom metodologiji, onda oni na tom svom jutarnjem stand-upu odluče šta će raditi. Okej, okay, ali sa project managerom? Ne, nego evo čemu se radi. Znači, osnovni je problem to što smo doveli sebe da, mislim, project management je doveo sebe u poziciju da mu najkritičniji deo priče rade arhitekte, team lideri i tako dalje. Da li oni to treba da rade? Da, treba da rade. Da li oni rade project management? Da, rade ga. Gde je problem? Problem je što na mnogim projektima, u mnogim timovima se arhitektama, tim liderima i tako dalje, prvo se zvanično ne kaže, evo ga, u Scrumu toga nemate. I u Scrumu nemate osobu koja će da radi project management tima, nemate osobu koja će da radi task management. Drugi problem je što kad se i postavi takva osoba, da, ona radi project management i svi ste vi svesni, to funkcioniše i to je sasvim ok, svako zna svoju zonu odgovornosti, tako, to je u redu. Ali u većini slučajeva se toj osobi ne odvaja vreme da radi project management, nego se očekuje od njega da radi dalje razvoj i da radi sve ostale stvari pored tog project managementa. Da on u nekom trenutku više fizički ne može to da radi, ne da neće, nego fizički više ne može ga da radi i ne radi ga kvalitetno. Znači, to su osnovni problemi. Treći osnovni problem project managementa, kako se odvoji od developmenta, je taj što vrlo brzo project manager je obuku odela. I tog trenutka kad obuku odela taj tim od 5 ljudi, 9 ljudi koji se dojuče samo organizovao, tog trenutka kad se pojavi project manager, on očekuje da project manager njega organizuje. On prestaje sa samoorganizovanjem. Tog trenutka project manager postaje njihov protivnik. Više nema zajedničkog rada na projektu, već imamo nekog ko dolazi stalno da nas kontroliše, da nam stoji iznad glave i s kojim nemamo baš dobru komunikaciju, koji se čak drugačije oblači. Mi u stvari nemamo osobu koja je naša. Razumete? Znači, mi, kao project management je sam došao do te priče da nema dobru saradnju u većini slučajeva. Ne kažem da nema dobre saradnje, da me loše ne razumete, ali u većini slučajeva je protivnik, suprotstavljena rola ovaj developmentu, što je totalno pogrešna stvar. Pa ne, samo kažem da, ne, pazite, ja ne pričam, sad čak mi nije cilj da popisujem mrte, onako, nego je cilj kako da to promenimo. Znači, cilj je da imamo mnogo bolju komunikaciju sa njima, da im visibility promenimo, da im kažemo da nismo mi ovde da vas ovo pritiskamo, kontrolišemo i tako dalje i tako dalje. Mada da vam kažem nešto, postoji treća priča koja je mnogo onako ružnija, gde sam, ja sam imao situacije gde project management u saradnji sa nekim nadređenim managementom vrši apsolutnu represiju nad onim ljudima koji razvijaju tako da ta priča da su oni neprijatelji, ne, oni jesu stvarni neprijatelji tako da ta priča i postoji. Znači, to je pa tek treća neka priča koja je izuzetno ekstremna.